Idemo, to je ta. Idemo samo polako, lagano. Ovo je ta širina. Uz ovu prirodu. Evo trešnje svi. Treba da pognije rad trešnje. A nisu rodile još. Da, nisu rodile, znaju. Da vidim. Ovdje. A nisu loši. A ima i zeleni dosta. Zeleni su najbolji. A neću. Trešnje Ide su... droga, jebote. A trešnje su poskupile, daj meni vam jednu, trešnje su poskupile sad, evo. Hvala. Trešnje, vidite. Odlično. Odlično je. I trešanja malo. Odajem mrak, hoćemo sunčance. Nećemo još. Evo, još stavio. Vidiš što se ova loza pošla penjer gore uz ovo drvo. A to je sjajno. A to je top. Samo laganice. Ispade trešnja. Aha. Idemo. Eto ti. Nije nikakav bio problem. Ja sam tvoj turistički vodič. Aha, zato i tebe i snimamo, pratimo te. Sad ćemo ga ovdje namotati desno. Aha. Tam the Surrey, yeah, from the grandpas. You can also steer from here, so you start talking about it. And the links und the rechts. Good. Aber links, das ist gut. Rechts, das ist nicht gut. Das ist ein großer Problem. Komm. Leute, komm. Danke. Evo motamo dole. Tu su radovi. Gdje su radovi neki. Mislim da su großes Problem, das ist get over is unter. Das ist crashen. Aha, very good. Na varnost padajućih predmeta. Ma nek padne, ajde. Bila su jednom 3 čovjeka i jedan čovjek je išao tu i od odgore predmet, jedan pao njemu Čuj. direkta po polnoma, direkta na glavu. I jednom i drugom i treći.